Duho nam je gladan, a hrana nam je ostala u zadnjem vagonu. A ko će da vozi čovječe ako ja moram pašta da radim? Nije tu humano, vidi kako nam nije duho. Ajde, vrš napolje! Vrš! Nije mire, ne! Vrš napolje! 20 godina sam na željeznici, ova ko poniženja još nikad nisam proživio, ova udarna valanj! Ovo je degeneracija društva u cjelini! Ovo je lična degeneracija! Doći me soče! Joj, bojim se. Ne bojim se, mister. Joj. Odaj, putem! Samo ste uništili! Drugo još mjesta napravili! Treću nećete nikad napraviti! Šta mi radiš, Želze? Pusti na otvorenoj prvi! Eto što ti radiš! Disciplinu za plavka. Šta ti radiš? Ne budem. Navikno. Sad ćemo vidjet i amatere. Plavo u budu pate. Ako ja bacam loptu u vozu koji piče, razlika između mene koji sam u vozu i tebe koji si na stanici u... Ama Miloše, u vozu sam jebemo materije. Vas dvojica dosta s tim teorijama, pa to sve pada u vodu, bolan kad se zarati, a zarati će se gara. To ti je sve kao, znači, zamislimo da sam ja na stanici ili ti u vozu i obrni. igraš loptu u vodu, a ja trčam kuran. Pa nije bitno ko je u vozu, a ko je na stanici. Nije bitno, kako nije bitno? Pa nije bitno za ovo što ću ja pričam. Jel to isto ko ova dvojica što trče, a džabaju? Znači ne trče, a? Jeste, bravo, ali u stvari i nije. Šta vas dvojica tu radi? Evo šta radimo. Radimo pašta za bude. Što da radimo svoj posao? Čekaj, ko je u lokomotivi? Niko! Ko vozi? Niko. Tutaj nazad, brzo! Šete, stvar je delikatna. Ama šta je delikatno, tutaj kad kažeš! Za koliko bi se s ovom romantikom stiglo do Beča, ima li iko da zna? Ma ima. Ko? Gospoda ministri. Moj ljudi sve znaju. Ajde, pitaj, Janeš. Gospodar, znate li vi koliko ovom romantikom treba do Beča? Do Beča? Do Beča. Ne znam sam. Ja sam imao takvu ekipu. Ja. Zadaka, šta to radiš? Znaš da to ne ide sa lijekovima? Ministar, a ne znam. Ne znaš. Kako ti to znaš? Sve ste mi okrenuli leđa, ti. Zbog čega glupa romantika izmišljam? Kako da zna kad nema pruge? Gledi. Nije on to tebe pita. Pita te koliko do Beča da ima pruge. To te pito. Ostavi to kad ti kaže. Ma ljudi moji, Vuk Karadžić je 5 dana putovao do Beča. 5 dana? 5 dana ste pustili čovjek invalida da se muči do Beča. Sram vas bilo. Recimo, 2 dana. Koliko? 2 dana. Pa šta ti hoćeš da kažeš? Da smo mi s našom romantikom odnosili na Vuka Karadžića u pustu svega 3 dana, jel to će A da. Sram i tebe bilo. Meni se sram bio. Sram ti? Pa ljudi, šta je ovo? Povećaj pus, povećaj pus. Povećaj. Aleksis, nema pruge. Ma da ima pruge, ma ima pruge. Radi mene. Pa ti je prugu dira. Ti se tamo. Ljudi, ovako vas, molim, nemojte privukut da pominjete da nema pruge, pravit će vam maketu. Aleksis, opa, nemoj radi mene. Nije Vuk. Ti će da kao da... Ma kako, mazatra. Aleksis, nije mi.
Ajde, evo me ja! Ajde!